Hurricane dobila je nove članice, a nedavno je otkriveno da su u pitanju devojke Sara Kuruma, Jovana Radić i Miona Srećković. Kako su prethodne članice Ivana, Sanja i Ksenija postavile visok standard u muzici i nastupima, nove devojke našle su se pred velikim izazovom. Ipak one su sada u prvom intervjuu za medije otkrile da su spremne da se dokažu u najboljem svetlu. A otkrile su i da su se u poslednjih nekoliko meseci, koliko se pripremaju za nove uloge, zbližile, te i da im nije problem da zajedno rade. Takođe, one su istakle da imaju vođu grupe, a to je Miona, s obzirom na to da se ona za sada pokazala kao najodgovornija. Nikolija se snimila za platformu TikTok, gde je fanovima otkrila da će nakon četiri velika hita uskoro objaviti i peti, a ovog puta istakla je da je u pitanju balada. Pesma nosi naziv Pilot, a Nikolija je otkrila da je ova numera najviše opisuje, te da je definitivno najviše osjeća i da je mnogo srećna što je se upravo ova pesma i dogodila. Također dodala je da za samo par dana publika će imati prilike da čuje i vidi spot pesme koju je radila u proteklom periodu. Kaja Ostojić trenutno uživa u Francuskoj i to navodno sa novim partnerom, biznismenom kojeg vešto krije od očiju javnosti. Ona je fudbalera Mateja Pavlovića, s kojim je raskinula pre nekoliko meseci, zamenila privrednikom koji je itekako uticajan u našoj zemlji. Oni se zajedno nalaze u Francuskoj, a kako prenose mediji, smešteni su u hotelu gde noć košta i do 300 evra. Međutim, pevačica ne krije da je srećna i da uživa, te svakodnevno na društvenim mrežama objavljuje fotografije iz luksuznog restorana i šopinga. Dušana Petrovića sreli smo na jednom događaju gde smo iskoristili priliku da ga pitamo i kako svoje poslovne obaveze usklađuje sa privatnim životom, jer ga sve češće viđamo na eventovima, pa možemo primetiti da i te kako dosta radi. Pa to što se viđamo po eventovima, to znači da treba da se malo češće viđamo i ovako, da sedemo na neku kapu, da dođem do vas, da vi dođete do mene, tako da je to jedan znak, ja mislim, šalim se. Pa, pravo da ti kažem, kakav sam pre bio, ja sam sad to baš proredio, iskreno, znaš, i nekako baš volim da dođem i da ispoštujem klijente i ljude sa kojima sarađujem duži niz godina i nekako pogotovo kad je to ovde u Beogradu, naravno da će doći. Također želeli smo da nam otkrije i kako njegovi prijatelji reaguju kada ne može da im se posveti i druži se sa njima zbog poslovnih obaveza. Jo, znaš kako, moj krug je onako baš onako uzan što se tiče prijatelja i to su neki prijatelji, da kažem, iz detinjstva i par prijatelja ovde iz Beograda. Oni su navikli na ovaj moj način života i, na primer, sad svakog njih, od njih da uzmeš da pitaš, svi bi ti rekli isto da mi blejimo ko mene u studiju dok ja editujem, mi tako tu kao sedimo, naručimo hranu, jer je to jedini način kad ja mogu da stignem da se vidim sa njima. I imam sreću da su svi divni i da me razumeju, stvarno. Pevačica i bivša članica grupe Hurricane, Ksenija Knežević, otkrila je šta bi promenila na sebi kada je njen fizički izgled u pitanju. Ona je pristalica prirodnog izgleda, te iako do sada nije radila estetske korekcije, priznaje da razmišlja o jednom zahvatu pomoću kog bi se rešila kompleksa koji je godinama unazad muči. Ona za sebe smatra da ima bokserski nos i, kako je istakla, stalno šeta iz poluprofila, te razmišljala da ga opereše, ali sa druge strane misli da ako to ne uradi, može dati primer ljudima da se zavole baš onakvi kakvi jesu. Pevač Harry Styles doživeo je incident na jednom od svojih nedavnih nastupa, kada ga je tokom performansa flaša pogodila u međunožje. Harry je tada nastupao na koncertu u Chicagu u okviru američke turneje, a u jednom trenutku flaša koja je doletela iz pravca publike pevača je pogodila u međunožje. On se najpre presavio od bola i trebalo mu je nekoliko trenutaka da dođe sebi, a onda se obratio publici. Pa ovo je nezgodno, rekao je pevač šaljivo, ali i uzdišući u mikrofon. Ipak on je kao pravi profesionalac prešao preko ove nezgode i nastavio sa koncertom kao da se ništa nije dogodilo.